Dobar dan, poštovani prijatelji, dobrodošli, kafenišemo do 10 sati, pratimo sve što se dešava u Nišu, osvrćemo se na razne događaje, pa u samom startu, znate onu vest, čuli ste kod moje koleginice Tanje, danas svi oni koji primaju novčanu naknadu preko Nacionalne službe za zapošljavanje, dobit će tu crkavicu, dobro je da dođe ma koja para, podmirit će neke troškove i neke potrebe. To je vest iz Nacionalne službe za zapošljavanje, sasvim je izvesno da ćemo novu godinu da čekamo u društvu jednog od najvećih rock'n'roll bendova sa prostora bivše Jugoslavije, pa još naši iz Niša, naši ovdašnji domaći, Kerber u centru Niša, Saita i Mambe u parku Svetog Save, DJ-evi negde na Keju, napalili ponovo žurka, prava stvar, La Campanella, druženju uz domaću rakije, uz neke specijalitete, narodnjačko veselje. Boga mi obećava ta nova godina u Nišu, ono što je sasvim izvesno, bit će potpuno drugačija. Ovog jutra govorit ćemo o zdravlju. Juče smo najavili tu priču, ovog jutra, naravno pozvaću vas, 415-0703, problemi muškaraca, tako da kažemo, u nekim lepim, najlepšim godinama, sredovečnim koji se javljaju. Juče sam najavio tu temu, pa sam rekao, da li ono ako 5 puta tokom noći ustanemo, da li je to neki signal? Da li ćemo da kažemo, prehladili smo se, ubila nas promaja, već ne znam šta, ili ćemo da ozbiljno razmislimo i da ispoštujemo nešto što je vezano za te sredovečne godine, da barem jednom u godinu dana napravimo ultrazvuk. Dakle, i jedna zdravstvena tema, uključit ćemo vas naravno sa svim pitanjima, a moj gost je jako kompetentan da odgovori na sva pitanja. Dakle, i to razne zanimljivosti iz grada, predstavit ćemo neke ljude koji zaslužuju da budu na televiziji, budu pohvaljeni ovako javno, ali kao što znate, kao što je juče i danas slučaj sa našim programom bio, ovo je prilika da postavite neka pitanja, vrlo ozbiljna pitanja. Kada kažem ulična rasveta, reći ulična rasveta, jeste, jako je ozbiljno pitanje za neko ko živi u braku, neko ko strahuje da mu neko ne obija automobil, da ga neko ne presrete na ulici, da nekoj dami ne otme tašnu. Dakle, jako je bitno da se vidimo u ulici, da pozdravimo jedni druge. Dakle, ne bih ja tu neozbiljna pitanja. Ozbiljno pitanje jeste pitanje ulične rasvete koje ste juče postavili, pokrenuli smo mašinu i, boga mi, bit ćemo istrajni i uporni u tome. Dakle, sve što je život, nestoje da o tome govorimo upravo ovde, u ovom našem javnoj tribini, forumu, u ovom našem programu. Do 10 sati smo tu, sa velikim zadovoljstvom pozdravljam doktora Ljubišu Bocokića, Poliklinika Bocokić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, još bolje vas našao, dobar dan. Ustajemo 3-4 puta tokom noći, mislimo smo prehlađeni, nešto nam nije dobro, čini nam se šta popijemo, šta od tečnosti unesemo u telo, gotovo u narednih pola sata to ode na drugu stranu. Govorimo o prostati, govorimo o urologiji, o svim problemima koji najčešće nekako zadese sredovečne ljude, mada u svim bolestima vi, lekari, specijalisti, kažete da starosna granica se spušta. Da li su to signali da porazmislimo najpre o svom zdravlju? Da, naravno. Glavni simptomi svih bolesti prostate su uglavnom problemi sa mokrenjem. U mlađim godinama najčešća bolest prostate je zapaljenje prostate. Naravno, i u srednjim godinama je to veliki problem. Tamo u kasnijim godinama veći problem postane benigni adenom, odnosno benigni tumor prostate, a u kasnim godinama i karcinom prostate. Dok nismo prešli na benigni i na onaj opasan karcinom prostate, odmah se nameće jedno pitanje. Možemo li mi u nekim godinama, gospodine Bocokiću, kada smo po znacima navoda zdravi, kada smo puni snage, da preventivno delujemo? Da li možemo nešto da promenimo na sebi da uopšte ne bismo ušli u tu fazu dobroćudnog i zloćudnog tumora prostate? Pa možemo nešto da promenimo. To je u onom opštem načinu života, pravilnoj ishrani, bavljenju sportom, izbegavanju stresova. Međutim, genetiku ne možemo mnogo da preskočimo. Genetika je vrlo važna za neke buduće bolesti prostate. Ako smo u porodici imali nekog sa
teškim obolenjem prostate, velika je verovatnoća da ćemo i mi imati takve smetnje. Revolucija je učinjena u dijagnostici teških, najtežih bolesti prostate, otprilike tamo pre 20 godina, kada je nađen tumorski marker za prostatu, takozvani prostatik. To znači da možemo na vreme da otkrijemo. Da. Dijagnoza jeste bitna, rana dijagnoza presudna. Rana dijagnostika je presudna, naravno da bi mogli odmah da uključimo terapiju, da se što više može pomoći. A uvođenjem tog tumorskog markera, otprilike posle 50. godine bi svaki muškarac morao da dođe na pregled kod urologa ili da uradi taj tumorski marker, jer nam je on veliki indikator, ako je povišen, da se u prostati kod muškarca nešto dešava. Da se nešto dešava. Pre toga, naravno, prenećemo još jednom, dakle, i taj stres, ako može što manje stresa, u nekim godinama, ako može sporta, što više, pa makar i pešačenja, boravka na svežem vazduhu. Da, i pešačenja. To jeste investiranje u neko zdravlje. To je investiranje u sopstveno zdravlje, za koje mi obično nemamo neku kulturu, pa sebi ne posvećujemo ono što bi trebalo, a svako bi trebao sebi barem 1 sat dnevno da posveti. Nekako teško nam pada, sve mi to znamo, ali taj korak, evo pričali smo malo pre o nekim stvarima, nekim navikama, sve znamo i o načinu ishrane, kako i šta, ali kad dođe Žika kao juče u 4:30 mrtav gladan kući, onda zna da preteruje i posle mu bude nelagodno i kaže 5 dana vodio red, ali 6. pao na ispitu. Pa tako bude. Ne kažu džabe, naš narod ne kaže džabe, najgore cipele su u Šustera. To je to. Kili što kaže autolimar uvek nosi neki krpljeni iscepan, vozi auto. Ja bi se vratio ponovo na ove simptome. Simptome, dakle, pomenuli smo nešto, ali šta je to još što treba da bude signal da zakucamo na vrata poliklinike Bocokić ili da se jednostavno obratimo urologu, specijalisti? Prostata je organ koji se nalazi ispod same mokraćne bešike i kao prsten oblaže izvodni mokraćni kanal iz bešike. Znači, položaj prostate je takav koji diktira kakve ćemo simptome imati ako dođe do uvećanja tog organa. Prostata uglavnom bude uvećana prilikom zapaljenskih procesa, bude uvećana prilikom benignih tumora, bude uvećana prilikom malignih tumora i prvi simptom uvećanja prostate jeste promena mokrenja. U početku počinje sa češćim mokrenjem, obično danju, a kod benignih tumora, naročito noću, je ispoljen fenomen čestog mokrenja, pa onda neki idu i do 4-5 puta u toku noći ustaju da bi mokrili. To nije normalno. To nije normalno, naravno. Čim se desi neka promena u navikama mokrenja, trebalo bi posetiti urologa. Pored čestog mokrenja, glavni simptom za bolest prostate je i otežano mokrenje. Muškarci mokre sa naporom, naprežu se, u početku čekaju na mlaz znači ne potekne odmah normalno, mlaz postane slabiji, postane tanji, isprekidan, nekad ima krvi u mokraći, nekad ima krvi u spermi, nekad ima bolova u donjem delu trbuha, u korenu penisa, što mi kažemo, i to su sve simptomi koji bi trebalo bolesnika, odnosno neko ko to ima, da odvede kod doktora, najbolje kod urologa. Kako dolazi do zapaljenja prostate? To me zanima. Pa do zapaljenja prostate dolazi na razne načine. Prostata je žlezdano-mišićni organ. U prostati ima hiljade malih žlezdica koje luče prostatičnu tečnost i one se lako inficiraju. Uglavnom su uzročnici bakterije, virusi,
gljivice, protozoe, koje dolaze ili s polja ili preko krvi u momentu kad nam opadne imunološki sistem i onda dođe do infekcije, do naseljenja prostate ovim mikroorganizmima, izazivačima bolesti, a sistem krvotoka prostate je vrlo spor, tako da mi u prostati vrlo teško pravimo koncentraciju antibiotika. Hoću da kažem, ako se jednom infekcija prostate desi, ona se vrlo teško izleči ili se nikad i ne izleči, nego to postane hronični proces koji pri svakoj promeni imunološkog stanja izazove upalu prostate. 415-0703, 415-0703, ukoliko imate neko pitanje, svakako imate za doktora Bocokića, samo izvolite, tu smo da odgovorimo, a ja ću da se maksimalno potrudim da po svim ovim segmentima razgovora postavim neko podpitanje kako bi sve bilo jasno. Upravo sam htio da vas pitam, a da li ta upala antibioticima, nekim lekovima, budući da ste rekli da su bakterije često izazivači, može se leči? Vrlo teško, otežano. Zašto? Pa rekao sam da je krvotok prostate spor, tako da mi u prostati ne možemo napraviti koncentraciju antibiotika. Antibiotici se daju kod bakterijskih infekcija. Ako su virusne infekcije, za njih pa nemamo neke lekove kao za bakterije, antibiotike. Tu je već lečenje jako otežano. Znači da ne dođe do zapaljenja? Najbolje da ne dođe do zapaljenja, najbolje da ne dođe do ovih bolesti, a česti uzročnici tih bolesti su i polno prenosive klice, tako da muškarci moraju biti oprezni u odnosima, naročito rizičnim, moraju koristiti stalnu zaštitu, a kod sredovečnih ljudi čest uzrok koji izaziva zapaljenje jeste otežano mokrenje, odnosno zadržavanje mokraća u bešici, jer se često desi da mi stariji bešiku ne mogu potpuno da isprazne, zato što je adenom prostate, to je benigni tumor prostate, toliko naraso da bešiku potpuno ne možemo da ispraznimo. Bez obzira koliko se naprezali? Da, vremenom taj mišić bešike hipertrofiše i mi snagom mišića izbacujemo mokraću. Međutim, kako je otpor sve veći, naš mišić, detruzor bešike, vremenom popusti i mi vrlo teško možemo isprazniti svu količinu mokraća u bešici. Čim ostane jedna količina mokraća u bešici, ta mokraća je sklona infekcijama i njena količina se vremenom povećava, pa se pritisak u bešici poveća, on se preko uretera, kanala koji vode mokraću iz bubrega do bešike, povećava se pritisak prema bubrezima i bubrezi počinju da pate. Umesto da normalno luče mokraću, oni luče mokraću, ali sad po težim uslovima, prema većem pritisku dole. I posledica toga je da se i bubrezi vremenom prošire i dilatiraju i samim tim je staza urina veća i sklonost infekcije sve veća. Odgovorili smo na jedno vrlo zanimljivo pitanje. Vrlo često zbog prirode posla, zbog boravka na nekom javnom ili svakojakom mestu, dešava se da neko dugo zadržava. Jednostavno mu se mokri, nema gde, šta će, kako će ga, ja sam mlad, izdržat ću. Pa što bi rekli, trpi po nekoliko sati. Nije dobro. Nikako. Dobro, u mladosti to nije toliko strašno. Godinama ne može više ni da se trpi godinama dok kako raste taj benigni adenom prostate, a otprilike od 50. godina na gore skoro svaki muškarac oboli od benignog tumora prostate, to je taj takozvani adenom prostate ili benigna hiperplazija prostate. Svi sa tom bolešću imaju problema sa mokrenjem i oni ne mogu mnogo da drže da ne idu da mokre. I dobro, dolazi pacijent u vašu ordinaciju, vi konstatujete to, ima 55-60 godina, kakav je dalji postupak? Naravno... Pa znate,
Rekli ste, dijagnostika je napredovala, postoje lekovi, postoje metode. Tako je. Kad vam dođe pacijent u ordinaciju, prvo treba dobar razgovor s njim da se obavi, detaljan, da se vidi kakve on smetnje ima, da bi to moglo da nas orijentiše u kom pravcu da sprovedemo dalju dijagnostiku. Nakon uzimanja anamneze, odnosno nakon tog razgovora, mi pristupamo pregledu bolesnika, pregledamo mu trbuh, pregledamo mu genitalne organe i ako trebalo bi u svakom pregledu da se uključi i digitorektalni pregled, odnosno pregled prostate prstom. Prostata je organ koji je dostupan pregledu prstom, jer se nalazi tu na 2-3 cm ispred završnog dela debelog creva, tako da je to jedini organ unutrašnji organ kojeg mi možemo opipati. Kad ga pregledamo prstom, kad pregledamo prostatu prstom, mi možemo napipati 2 režnja prostate. Levi i desni lateralni režanj, znači 2 bočna režnja. Mi prstom ne možemo pregledati unutrašnji režanj prostate koji raste prema bešici i to je manjak digitorektalnog pregleda. Ali, sledeća metoda posle pregleda prostate bi bila laboratorijska, bili bi laboratorijski pregledi, znači pregledamo sedimentaciju, krvnu sliku, biohemiju, obavezno mokraću, obavezno urinokulturu i kod starijih od 50 godina obavezan je i PSA. Sledeća dijagnostička metoda je ultrazvučna metoda za pregled ovih pacijenata koji nam dođu u ordinaciju. Ultrazvukom utvrđujemo kakva je prostata, vidimo njenu veličinu, vidimo njenu homogenost i, što je najvažnije, na ultrazvuku se vidi taj treći medijalni režanj prostate koji nije dostupan pregledu prstom. I vičan doktor koji radi dobro ultrazvuk, on će uvek da primeti šta se dešava sa tim medijalnim režnjem, kojeg ne možemo, još jednom kažem, da pregledamo prstom. Nakon ultrazvučne dijagnostike se kod običnih, onih uobičajenih bolesti već zna o čemu se radi. Ako postoji sumnja na moguću tumorsku bolest, malignu bolest ili na kamen ili na nešto drugo, onda se pristupa magnetnoj rezonanciji, skenerskom pregledu i tako. To su već druge dijagnostičke metode. Ajmo, pričali smo o prostati, naravno govorit ćemo i o kamenu u bubregu, bešici, u tim kanalima, ali uključit ćemo u ovaj naš razgovor naše prijatelje koji nas gledaju, koji možda imaju problem ili žele da saznaju nešto od vas, da vas pitaju. Dobar dan i dobrodošli, izvolite. Dobar dan. Halo? Halo, slušamo vas pažljivo, pretpostavljam imate pitanje za doktora Bocokića. Kraj telefona Veselinović, da, upravo to. Naime, doktore, bolem od multiple skleroze i imam akt mokrenja u toku dana nekih 12 do 15 puta. Da li je sad to prostata u pitanju ili je osnovna bolest multiple skleroza? Kad popijem uvinča i sve to što ide, bude bolje. Malo se smiri, međutim ponovo nastavi. Da li se čujemo dovoljno ili treba da ponovim pitanje? Ne, čuli smo vas jako dobro. Ostanite minut na vezi samo ukoliko doktor ima neko pitanje za vas. Zbog vaše osnovne bolesti, osnovna bolest daje takve simptome zbog nekretanja, otežanog kretanja, međutim treba da ispitate da li u bešici nemate možda kamen, da li nema infekcije, pa da se trudite da uzimanjem veće količine tečnosti koliko toliko suzbijete te infektivne procese. Ako imate kamen, onda mora kamen da se rešava. Ako vam mnogo smeta to često mokrenje, onda možete rešiti to ili stalnim kateterom ili pak da se sami kateterizirate na 4-5 sati u toku dana, što
opet nije baš neko najbolje rešenje, ali možda je bolje nego stalni kateter. Neki pregled, specijalistički, Pa, to bi bilo najbolje. specijalistički pregled sigurno, od neurologa do urologa. Od neurologa do urologa. Imate pitanje i vi? Imam, teo sam još nešto da pitam, ali to se dešava, znači, periodično, ili zastoj, ili učestano mokrenje. Zanimljivo. Nisam ga razumio. Dešava se periodično. Dakle, dođe period kada to bude 10 do 12 puta na dan, ali postoji period kada postoji problem mokrenja, kada postoji zastoj. Zahvaljujemo. Pa dobro, mora da vidi, znači, da li ima infekcije. Ako uspe da održi bešiku, tu je problem bešike i prostate najveći. Ako uspe da održi da ima što manje infekcije u tim organima, znači on mora redovno da pregleđuju mokraću, urinokulturu i ako treba da to leči. Dakle, sumnja se u infekciju budući da to nije proces u kontinuitetu, već povremeno. Što za čoveka koji boluje od teške bolesti multiple skleroze je na neki način dobra vest. Da, znači da bude stalno pod nekom kontrolom, da kontroliše redovno mokraću i urinokulturu i po potrebi da uzima terapiju ako ima znakova infekcije. Idemo dalje, 4150703, a kaže medicina, bilo bi dobro da ljudi posle 50. godine barem jednom godišnje naprave taj pregled. PSA, da jednom godišnje ispitaju taj prostatik specifični antigen, on se ispituje iz krvi. I on je obično u granicama normale do 4. Ako je to povišeno, recimo do 10, onda je to, mi to zovemo sivom zonom dijagnostike karcinoma, jer od 4 do 10 ne možemo da tvrdimo 100% da se radi o karcinomu, ali je velika sumnja da je karcinom. I samo još nešto da kažem, trebalo bi ljudi da znaju, a i doktori da vode računa, da PSA ne rade u momentu infekcije, jer je on tada povišen. Isto tako da PSA ne rade posle digitorektalnog pregleda. Sačeka se neko vreme da prođe. Nekoliko dana do nedelju dana, pa da se infekcija malo smiri, a posle digitorektalnog pregleda mi prstom istiskamo PSA u krv i on bude povišen i onda nas to buni. Samo još jedna stvar, da li sve te laboratorijske analize, da li sve to o čemu ste pričali možemo da napravimo na jednom mestu, nekako je ljudima dosadilo maltretiranje iz laboratorije do ambulante, čekanju u redovima, u poliklinici Vodocukić, možemo to da napravimo, dođemo i završimo sve i da ne jurimo. Sve završimo u toku istog dana, završimo od pregleda, laboratorije, ultrazvuka, zaključka, sve u toku. Da se ne razbolimo dok ubijamo sve te pragove. Tako. Nažalost, kada dođe vreme da posvetimo pažnju svom zdravlju, više nas umori ono čekanje, zakazivanje, pregledi i dangubljenje, što se kaže, nego to. Dobro, ostajte u studiju. Doktore Bocukiću, čućemo još neko pitanje vaše. Govorit ćemo o lečenju karcinoma prostate. Boga mi, da ste mogli da čujete razgovor ovde u studiju, bili biste oduševljeni. Zanimljive stvari, ne znam da li ćemo o svemu tome moći ovako uživo da popričamo sa vama, ali postoje načini da mnoge tegobe sa kojima se susrećemo rešimo na, hajde kažemo, jednostavan, na način za koji možda nismo znali. Vratit ćemo se na problem kamenog bubrega, da završimo onu priču sa prostatom. Naravno, uključit ćemo i vas, ne zaboravljamo, i na sva pitanja koje su među vremenom stigla, gledat ću kroz razgovor, kroz ova potpitanja da odgovorim. Nije smak sveta kada vi konstatujete karcinom prostate. Pa znate kako, da bi se konstatovao karcinom prostate, treba digitorektalnim pregledom da posumnjamo na to, znači prostata pod prstom da nam bude sumnjiva na karcinom, znači tvrda, čvornovata, posle toga da uradimo tumorski marker PSA, ako je tumorski marker iznad 4, već se sumnja na mogući karcinom i ako se održava recimo nekoliko meseci tako na tom nivou, onda treba uraditi biopsiju prostate. Konstatujemo, nažalost, to sledeći poduhvat.
Ako smo konstatovali da se radi o karcinomu prostate, patohistolog prilikom patohistološke dijagnoze odredi koji je stadijum karcinoma, odredi se, klasifikuje se karcinom. U zavisnosti od klasifikacije postoji protokol po kome se leči određeni stadijum karcinoma prostate. Znači, postoji mogućnost lečenja. O lečenju ćemo nešto kasnije, samo da čujemo naše gledalca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, u programu ste. Alo? Halo, čujemo se, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja zovem tu iz komšiluka. Zove se, Boško se zove. Interesuje me za doktora jedno pitanje da postavim. Samo izvolite. Operisan sam 14. augusta prošle godine od butnu kosom, polomio sam butnu kosu. I kad sam izašao iz bolnice, dobio sam bakteriju klebsielu. Bakteriju kako? Dobio sam bakteriju klebsiela. Međutim, do dan danas bio sam i kod urologa nekoliko puta na klinici, jedno 30 puta sam bio i ne mogu nikako da se izlečim. Primao sam i injekcije i neke lekove i na kraju mi je urolog rekao da pijem što više tečnosti i ništa više. Drugo nema, kaže, leka za to, kaže. Ja se osjećam dobro, nemam probleme sa mokrenjem. A ta bakterija je otkrivena tokom laboratorijske analize, pretpostavljam? Da, iz Higijenskog zavoda sam to dobio. Dao sam tamo na ispitivanje. I uvijek mi se ponavlja jedna ista cifra, 100.000, nikako da se smanji, nikako da se poveća. To je ta bakterija? To je ta bakterija. A samo da bi doktor Bocokić čuo, ponovite, ali lagano, o kojoj bakteriji je reč? Klebsiela. Tako. Zahvaljujem. Dobit ćete odgovor na pitanje koliko je opasno. Dakle, 100.000, uvijek se ponavlja, čovek ne osjeća tegobe. Uvijek je ista cifra i primao sam i injekcije neke, i lekove, i vodu pijem i, međutim, ništa... I dalje ostaje. Ostanite se nama, sad će doktor Bocokić da odgovori na pitanje. Pa me interesuje da vas pitam još nešto. Pitajte. Alo? Pitajte. Pa me interesuje, pošto trebam da operišem kuk, možda posle nove godine. Ma interesuje me da li je sad opasno da operišem kuk ili nije zbog te bakterije koje nisam izlečio. To je pitanje, ništa više. Zahvaljujem. O infekciji govorimo kad ima preko 100.000 klica u jednom kubiku mokraće. Kod vas je stalno ta količina, ali vi nemate neke posebne tegobe, pa ne treba mnogo da insistirate na antibiotskoj terapiji, jer nekad nešto ne možemo ni da izlečimo. Treba čovek redovno da pije 2 do 3 litra tečnosti na dan, najbolje vode, povremeno da radi preglede mokraće i urinokulture i povremeno da uzima antibiotike, ali samo po antibiogramu i ne dugo, 10-15 dana maksimum, uz antibiotike obavezno da koristi i probiotike, a probiotike može redovno da pije po 1 tabletu ili kapsulu, zavisi koji probiotik uzima, ali ne redovno antibiotike i uroantiseptike. Znači, samo probiotike stalno. A pošto ima potrebu operacije kuka sa ovom bakterijom, ja bih predložio da najmanje 6 meseci bude pod probiotskom terapijom, pa posle toga da proveri urin i urinokulturu i ako nema više te bakterije da ide na operaciju kuka. Jer može u toku operacije kuka da ima probleme posle sa infekcijom urogenitalnog trakta. Zašto pričamo o probioticima? Probiotik je to su spore normalne crevne flore. I kad imamo normalnu crevnu floru, najveći organ imuniteta je digestivni trakt. Ako nam je dobar digestivni trakt, dobra je flora u digestivnom traktu, onda je to neka garancija da nam je i imunitet dobar. A ovu bakteriju ćemo rešiti snagom sopstvenog imuniteta, naravno uz pomoć i antibiotika i svega, ali vidite, on često koristi antibiotike, naravno i pretpostavljam,
po antibiogramu, a teško rešava tu bakteriju. Kad ste pomenuli probiotike, naravno i probiotika, ali jogurti mogu da pripomogu. Znate kako? Jogurt, kefir, te stvari. Jeste jogurt i kefir, međutim, imajte u vidu da u jednoj tableti probiotika ima ovih bacila koliko u 10 litara jogurta. Naravno, mi ne možemo 10 litara jogurta da popijemo, ali jednu tabletu možemo. Gospodine Bocokiću, ajmo za ono lečenje karcinoma prostate. To je nekako nešto što i operativno, ali može benigni da se leči ovako. Postoji terapija, je li tako? Benigni adenom prostate se 100% leči hiruškim otklanjanjem samo adenoma, znači samo tumora. Prostata ostaje kao organ, a sam tumor se odstranjuje. Bilo operativno, klasičnom operacijom ili transuretralnom elektroresekcijom, što kažu naši ljudi, kroz kanal. To se elektroresekcijom iznutra izdubi adenom i to je lečenje kod benignih tumora prostate. Postoje još neki vidovi sad modernog lečenja, međutim, trenutno je transuretralna elektroresekcija jedini i najvažniji izbor za lečenje benignog tumora prostate. Za razliku od benignog tumora prostate, karcinom prostate iziskuje radikalno rešenje, pa će lečenje biti radikalnom operacijom na klasični način, znači klasičnom operacijom, kad se cela prostata izvadi. Možemo bez prostate da živimo? Možemo bez prostate da živimo, naravno. Hoćete da vam kažem nešto koja je uloga prostate? Pa, nameće se neko pitanje, kad već možemo da živimo. Da. Prostata je, rekao sam malo pre, žlezdano-mišićni organ. Žlezde prostate čine 70% prostate i one luče semenu tečnost koja je glavni sastojak ejakulata. Prilikom ejakulacije, prilikom ejakulacije tečnost iz prostate sa tečnošću iz semenih kesica i spermatozoidima iz semenih kesica, koji su rezervoari spermatozoida, prilikom ejakulacije se ceo ovaj sadržaj izbaci u spoljnu sredinu i tečnost prostate ima tu ulogu da čuva spermatozoide narednih 72 dana da budu živi u toj sredini. To je uloga prostate, ali... Ne mala, životna uloga. Životno značajna uloga, nema dileme. Da, ali u starijim godinama, kad je pitanje ili glava ili to, odlučujemo se na radikalnu prostatektomiju, pri čemu se prostata kompletno skida, kažem, ili operativno, ili sad postoji, u zadnjih 20 godina se prostata laparoskopski skida, isto kao i druge laparoskopske metode. Kod nas to još nije toliko napredovalo, ali počinju i kod nas laparoskopske radikalne prostatektomije i još jedan vid operacija karcinoma prostate je i zračna terapija, zračenje. Koliko je efikasna? Imali smo i to pitanje, evo ja upravo listam sva pitanja koje su stigla. Zračna terapija, koliko je opasna za druge organe? Pa zračna terapija je isto efikasna kao i radikalna prostatektomija. Otprilike preživljavanje je isto, ali kod zračne terapije imamo oštećenje okolnih organa prilikom zračenja. Mislim na bešiku, na debelo crevo, koji posle toga prave jako velike probleme onima koji su zračeni. I uz napredovali karcinom prostate se leči medikamentozno. Leči se uglavnom hormonima. Cilj je tu da se smanji produkcija testosterona, muškog polnog hormona. Muški polni hormon je taj koji stimuliše rast karcinoma prostate. Znači, kad su karcinomi uz napredovalog stadijuma, onda ne mogu da se operišu radikalno i onda pristupamo ovoj medikamentoznoj terapiji sa ciljem da smanjimo produkciju testosterona. Još jedna operativna metoda se radi
bilateralna orhijektomija, skidanje oba testisa, da, pošto su testisi glavni organi koji prave testosteron, skidanjem testisa mi faktički kastracijom dobijemo situaciju bez testosterona i nema rasta karcinoma. To je ono, kada biramo ili glava... To je zadnje. Zadnje. Gospodin Bocokiću, ja ne mogu da verujem da je ovako brzo proletelo vreme, ali smo mnogo stvari i na najveći broj pitanja naših gledalaca odgovorili. Što se tiče bubrega i kamena koji zna da nam napravi veliki problem u životu, predlažem da nekom drugom prilikom to bude posebna tema. Dakle, ono što je jako važno i ukoliko, o simptomima smo govorili, svim simptomima, ukoliko nešto osetimo, red je da u tim našim sredovečnim godinama jednom godišnje napravimo jedan pregled, eho sve, da vidimo šta, ultrazvučni pregled, da vidimo šta je kako je, i nije smak sveta ako primetimo da nešto ne funkcioniše, postoji dakle terapija i postoji mogućnost da se lečimo, a da bi to bilo brzo i efikasno, da ćemo kod vas, zakucat ćemo na vaša vrata. Zahvaljujem. Gospodin Bocokiću, zahvaljujemo i mi na razgovoru. Hvala što ste gledalcima pomogli ovom pričom, što ste ih, nadam se, ohrabrili. Dakle, uznapredovala je dijagnostika, medicina i mnoge stvari možemo da rešimo, ali ja sam ipak za onu prevenciju, s početka razgovora. To je najbolje i najsigurnije za svakog. Malo sporta, barem ono što kažemo, 1 sat da posvetimo sebi, malo pešačenja, malo zdravi ishrane, malo voća, povrća, može kiseo kupus, je li tako, turšija. Tako je. I da se zdravo osjećamo. Pink Taxi ovog jutra sa nama, 19713, Pink Taxi bit će sa vama i dok traju svi praznici u maksimalnom broju i izaći vam u susret. Dakle, pored Pink Taxija, da, sad ćemo da vidimo onog dinosaurusa na gradskom polju, odnosno na polju kod aerodroma, u ulici Vazduhoplovaca. Možete slobodno da dođete, da se uslikate, tako nešto niste imali prilike do sada vidite. Mogli smo vidimo prošle godine na izložbi dinosaurusa tamo na Kalemegdanu u prestonici. 5 metara dugačak, 3 metra visok dinosaurus sa svim onim kricima i zvucima koji mogu, neće da vas uplaše, zvuče simpatično i možete se slikate, dečici kupite poklone, ajmo vidimo dinosaurusa. Mogli Toys, carstvo igračaka i još jedno veliko novogodišnje iznenađenje. Ovo je najveći dinosaurus u gradu, visok 3 metra, dugačak celih 5 metara. Ono što naše mališane posebno oduševljava, to su krikovi, glasovi dinosaurusa. Ovo je poziv za vas. Ove naše igrački dinosaurus očekuju vas u ulici Vazduhoplovaca, nedaleko od aerodroma. Posetite nas i izaberite vašu omiljenu igračku, paketić i naravno slikajte se sa našom maskotom, našim dinosaurusom. Kako je ovo lepo izgledalo sa dinosaurusom, dođite da se slikate. Lepo je biti u društvu dece, lepo je napraviti jednu fotografiju i čuti sve to, zvuči jako zanimljivo. Ali još uvek nije kasno ako ste preduzetnik, ako želite